cookies. Ovako, znači, cookies, evo koju primjenu ima. Recimo, ako vi te kolačiće i na osnovu toga zna šta treba da prezentuje tom korisniku. Ukoliko nema kolačića, on će da da neku nagradnu ponudu što misle treba da da, a ukoliko ima, onda mi možemo da pročitamo te kolačiće i na osnovu toga da vršimo u kontroleru opet, da kažem, pretragu nekih relevantnih knjiga i da šaljemo naravno na view i da štampamo te knjige koje su relevantne za to korisnika. Verovatno ste, ako ste posjećivali sajtove, da kažem, nekih stranih novina, magazina i tako dalje, dole kao piše upozorenje, mi kao koristimo vaše kolačiće, da znate i tako dalje. Znači, to je po sad nekom zakonu Evropske unije da mora korisnik da zna da je na neki način praćen. Znači, tu su kolačići, kako se prave, kad mi štampamo neki view ili neki return bilo koji, znači mi možemo da kažemo read cookie i onda pravimo taj kolačić, ovdje znači naziv, vrednost i koliko traje. I ono što je isto ovdje možemo da kažemo, znači da neki kolačić traje zauvijek, u prevodu kad korisnik iz svog brauzera poviše sve kolačiće, on više nema, ali kažemo zauvijek traje. Sad tu ima smisla, recimo, pošto sad ja pravim neki sajt za naručivanje hrane, da vidim ko je šta naručio i opet, kažem, sljedeći put kad dođe, nudimo mu to što je on, da kažem, naručio, bez toga da se korisnik loguje, pa da ja iz baze vidim šta je on naručio. To su, kažem, cookies. Ovo su sad, da kažem, logovanje, prava pristupa i tako dalje. Ovdje sam ja prošli vidio, ali piše ovako. If old, check. Znači ja pitam, ovo sad konkretno mogu pitam i u Blade-u, mogu u kontroleru. Pitam, znači, da li je logovan. Znači all alt h. Često ljudi mešaju sa adminom. Pa prave, recimo, admin panel dashboard tako da pitaju samo da li korisnik logovan. Znači on ne vraća samo da li je logovan, mi tu nismo pitali da li je on admin ili da li možda priđi toj stranici. I znači pitamo ako je logovan, pa nešto, recimo, ovo je sad ruta, neke tako dalje. Ovo je sad druga, držim, da, ovo je u kontroleru ili u view, a ovo je u samom root file, znači ravs.ppp, gdje ja pitam ovdje preko ovog middlewarea da li je logovan. I onda mu ovdje daje neke rute dalje. Znači, ako ja ovdje imam rutu change profile, ja ovdje pitam da li je on logovan. Ako je logovan, on možda ode na tu stranicu, ako nije, vraci nazad. Naravno, mi smo mogli, znači, preko konstruktora da pitamo ovdje taj middleware, znači da li je na nivou cijele klase mi treba, znači, da je korisnik logovan i znači ta klasa može da radi samo ukoliko je korisnik logovan i onda mogu pitati ovako. I na ovaj način mi možemo da vidimo da logujemo korisnika na osnovu e-maila i passworda i ovdje vraćamo neku redirekciju, konkretno vraćamo ga na dashboard. To je znači ukoliko možemo da ga logujemo. Na isti način, slično da kažem, možemo preko instanci user. Ako mi kažemo user jednako user find date, na primjer, i kažem logut drugog korisnika, znači ja mogu na taj način da logujem, znači da ovdje stavim cijel objekat i da logujem i logout, znači tu mogu da izlogujem korisnika. Ovo, da kažem, najčešće je u kontroleru, mada može da bude i u view, da ja pitam ako je korisnik logovan, štampa jednu formu, ako nije, štampa i drugu. Znači, to je sad pitanje kako to ovdje radi. A, da kažem, ovdje je konkretno drugo. Sad ovdje, znači, sve popularnije, vidjeli ste sami, znači, kad se klikne, recimo, piše connect iz Facebook ili sa Twitterom, se logujem sa Google nalogom i tako dalje. Znači, Laravel ima mogućnost da se, da kažem, koristi taj Facebook API ili Google i tako dalje i da direktno
postoji funkcija koja izvuče ID od Facebookov ID ili e-mail ili sve podatke itd. I da na osnovu toga mi možemo da dođemo do naziva, ne znam, avatara, e-maila itd. Znači to je, nije nešto komplikovano i može da vrlo jednostavno sredi da nemate registraciju klasičnu, nego da imate preko socijalnih mreža. Sad ovako, u Laravel dokumentaciji fasade su na početku. Ono što često ljudima je teško da shvate šta su zapravo fasade. Pošto mi sad znamo šta je Blade, znamo šta je Old i tako dalje, znači na nivou cijele aplikacije, fasade u stvari na neki način kao neki, kraći naziv kako mi da dođemo do neke klase. Znači alias, neki nickname, tako nešto. Što je otprilike fasada? Znači fasada, kad ja kažem Blade, ja u stvari mislim ovo, ili Illuminate View, bla bla bla. Ili kad kažem, ne znam, ovo, mislim na tu i tu klasu. Znači fasada je bukvalno prečica za neke klase. Eto, da znate, to je to. Ono što je htio sam da kažem, znači mi ovdje u Hub'u ćemo praviti kurs sa Laravela, mnogo detaljnije na konkretnom primjeru, znači pravimo platformu za e-commerce. Ja isto vodim taj kurs. Sve podatke, znači u samom kursu imate na stranici freelancer.rs kroz Laravel. Ono što je dobro, da kažem, kad sam pitao koliko zarađujete i tako dalje, je da znate da kad završite Laravel, odmah možete da na top talu nađete poslove od recimo $2000, 5, 10 i tako dalje. Znači, Laravel je jako tražen trenutno, mislim da nije mnogo težak, da može da se nauči i da, posebno kažem, ako imate neke svoje startup projekte, da radite u tom nekom frameworku, zato što pod jedan, jer sam ja sad u Nemačkoj znam, isključivo se traže projekte koji su u nekom frameworku. Ako vi kažete ja sam sam pisao nešto, znači bukvalno će vas ljudi slušati 5 sekundi i to je to. Znači samo framework, bilo koji, svi su ok, samo, eto, to je to. Isto ako ima pitanja, ako nema, hvala.